dva mjesta, dva čovjeka. Neka izvuče, neko izvemo na kola, ako pade kola, praćite više. Pa imam ja blindu, druže, može četvora nas uđe. Pa izvuči da to, da brate, da nas svi čovjek sam. A, 9.15 je koks. Mi će ovako vidjeti. Ko ne zna 915 koks? Eto vam te klasi. Ne mora da bude kurac. Momci, ili krećemo? Ajde, samo moram na pumpu. Crni, gde ste vi crni? Kreti se. Evo da se ide ka tamo, brate. A ja sam se čuo. Iznad na 574, brate, u kola sam. Kaža, ti sam se zaletio svojim kolima, brate. Četiri pištolja, dva, četiri, pet, pet. Da, i meni treba isti. Gdje ste vi? Ja sam krenuo, evo me kod zatvora. Kod zatvora? Kod zatvora. Brate, vi stav, šta je didao mi ovu dajte. Ste blizu? Jesam, jesam. Ti ćeš tamo crne, znaš ko je tamo. Inače, na ranču 722 blok ima, oni imaju neku belu limuzinu dugačku, ne znam ko su ti. Jeste blizu? Kada ti kod tu kokoni? Jeste blizu, momci? Malo se jedno. Pa mi smo tu za par sekundi. Spuštamo se, gdje auta mafija bila. Jeste stigli vi? Ja jesu, sam sam. Mi smo tu, braći. Evo, šao je neko tamo, jeste vi upali tamo? Ja sam Mitsubishim. Evo, mi dolazim sa... Ja sam Mitsubishim, ne vidim nikog. To je to, to je to. Nema nikog. Eto, eto i nas krenuli iz vas. Zakružite fino sve i to je to. Eto. Pa je svojim BMW-om ovamo neka dođe, neka stavi fino. Da, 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 vidim se ovo, ljevo, desno. Prednju stranu ste zagradili ljudi, ne možemo zadnju samo i to je tako. Popuć? Ja. Oh, fuck! Ja, jedna ljubo. Ajmo, vrati. Učite se, paso.
Prerada kod njihovog kafića, branje kod njihove kuće. Sve moj do moje. Pa, pa to ne treba prečakati. Te od juče još. Dealer im na kući. Dealer im kuću da su stavili. I opet mi koliko držaju. Ne znaš. Alo, Rotor, da mi imaš jelada, pokrenim dundu. Čemo li ga vređivati ovu stranu što će prije panutno osotele? Pa, to ja gledam. Juče nas bilo više, koliko mi se meni čini, a? A gdje su ovi naši kombi? Ne, ne, poveli smo samo jedan koji možda se zaključa. Fale, fale ljude, ej, fale ljude. Fale ljude. Da, fali, brate. Svi skupljate, svi, znači svi skupljamo, druže. Ne da petorica stoji i deset da skuplja, svi skupljamo. Aj svi moji samo dođite tu do mene da vam dam pištolj. Ima neko joint ili cigaru? Mislim da je dignut. Poneo pištolj. Baš. Jel ima neko, a? Svi? Jasno, jasno. Im ja, gdje si? O, iza tebe. Stigu sam ruke. Ja sam brate, evo daj mi pištolj. Što radi Žak, što ti Žak, što ti, jel li Žak? Bačo, gdje si? Evo me kod Mitsubishi ja tu. Šta, bez mene? Ko od mojih im treba pištolj, samo ne dođe tu. Ne, brate, Mario, mene, evo tu, mene daj. Tu, tu dođe. Ljudi, loše smo postavili kolo, treba veće razdeljenja se napravi. Da, to, brate, prebržite. Sa prednje strane, vi ovaj vaš GT ogromni, parkirajte naprijed sa još jednim ovim našim. One hour later. Idem ja da maziramo na auto na put, za cover. Ne treba Džona, nego Beri. Evo, samo da ga mazim. Sviđamo sa auto. Evo ih, evo ih, evo ih! Gde bre? Pucaj, pucaj, pucaj! Gde su bre? Prank, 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 prank. Samo da vidim, samo da vidim kako reagujete, samo da vidim kako reagujete. Crni, jel su prošli test ili su pali? Boga mi, ovi su nastavili na meru, brate. Nastavili su na meru, a? Braće su na meru, neki na beže, neki na meru. E, pičke jedne. Ja sam bio na put, ja sam bio spreman dva ti maglu. Ne sam nam jako uveć ono. Ljudi, ako ovako budemo drago ili kad stvarno u planu, bara neće nas na rote vrati do njega. A few moments later. Nemojte da mi mrgate, moderatori, sve ih hladite na sat vremena ko napiše. Svako ko napiše poruku, krenuli su li tako nešto, sat vremena hlađenje. A, ako nastave, brate, perma. Jevo, mamu, brate. Što se braćo? Kad smo došli, gledaju nas 100% od nekog i smeju se. Čujem neka kola helikopter, evo ih, evo ih. Heliš, heliš, heliš. Evo ih. Jesu oni, a? Držite se braćo. Gdje se sreći? Ajde zaklon, svi, svi u zaklon, svi u zaklon, svi u zaklon. Evo CSGO MPR napadači. Allahu Ekber, hajmo braćo. Dakle će, šta krenulo je? Odakle dolaze? Zaključajte kola da je roba, zaključajte kola da je roba. Ostavim ja još šta imam pa zaključujem. Jona, ne zaključaj. Odključaj Jona, brzo. Čao sam ja. Odključaj, odključaj. Evo ih, krenulo pucnjava. Evo ga. Kažu, odključaj auto. Odključaj auto, Jona. Pa da ti odključam auto. Jebe, šalke, pucaj tebe. Odključaj da uđe. Ko je pucnjava?
Ne putaj Keliš, ne putaj Keliš, ne putaj Keliš, ne putaj Keliš, Keliš da ti skrene pažnju samo. Evo ih, evo ih, evo ih. Evo ih, evo ih, šut. Da. Ti koliko je njih, brate? Jebo mamu, ne mogu da verujem, vrate. Gledaj šta ih je, samo pogledajte šta ih je, ništa više. Radi čovjek.